sve nam je ovde. Jer pravimo nešto slatko. Inače, obožavam kada pravimo kolače. To mi je omiljeno. Volim ja i slano, ali mnogo više slatko. Ono što sada pravimo zove se čurosi. Doduše, ovo će biti crveni ili roza čurosi. Čurosi su poznati u Španiji, tamo ih prave često i jedu onako sa čokoladom. Mi nećemo sada te osnovne, već malo modifikovane čurose. Evo kako se prave. U šerpu stavimo dve čaše vode od 2,5 deci. Dakle, napunimo, svaka skoro čaša ima 2,5 deci i stavimo dve čaše unutra da provri. Već sam i stavila, tako da sada neću. U vrelu vodu dodamo otprilike oko 4 kašike maslaca. Ovde ima i malo više. Mislim da je ovo još pola ovoga, da bi to bilo onda tačno 4 kašike. E, ovako. I potom unutra dodajemo takođe, to možemo čak i omak da se isto tako otopi, šećer. Evo ova šolja iz koje smo stavljali vodu, četvrtina te šolje šećera. Stavljamo takođe u ovu vodu da se sve zajedno otopi. Maslac, voda, šećer. Isto ovakva čaša od 2,5 deci, brašna. Evo ovde, brašno je unutra. Stavimo u činiju i pomešamo, evo s čim. Ako hoćete čiste čurose, bez ičega, onda vam je dovoljno brašno. Samo stavite još malo, dodajte. A ako želite ovako ove crvene čurose, da budu malo drugačiji i drugačijeg ukusa, onda dodajte puding od maline. Možete i neki drugi, ali mi ovde imamo puding od maline koji ćemo staviti u ovo brašno. I sve to zajedno ćemo malo promešati. Sve zajedno dobro tako izmešamo. I dodat ćemo u otopljenu vodu sa maslacem i sa šećerom brašno pomešano sa pudingom od malina. I dok dodajem, odmah brzo mešam. Čak ću da sklonim sa šporeta, tako. I da, baš treba ovako da izgleda, brzo se to zgusne. Samo što je bitno da bude što manje grudvica. E, baš je ovako, treba da bude tako gusto. U ovo sada dodajemo 2 jajeta. Dakle, 2 jaja. Izlupamo. Direktno možete unutra. I sve to tako promešamo zajedno s ovim. E, malo je tvrđe, tako da ako imate nekog s jačom rukom, bolje da to umesto vas uradi, ali možemo i same, što da ne. Izgleda na kraju, evo vidite, ovoliko je gusto. I sada naravno ovo moramo da ostavimo da se ohladi. Ne možemo odmah da činimo ono što je potrebno. Nakon što se ovo ohladi, stavljamo u ovu kesu koja ima ovaj produžetak. Sada pogledajte dobro. Čurosi pravi upravo su baš takvog oblika kao što ćete sada vidjeti. Međutim, ako nemate ove reckave produžetke, uzmite bilo koji okrugli, nije smak sveta, samo će biti drugog izgleda, oblika, ali potpuno je to sve jedno. Sipate svu ovu smesu unutra nakon što se ohladi i onda stiskamo. Evo ovako, ovo mi je ovaj papir za pečenje, na njega stavljam. Istiskam lagano ovu smesu i pravim čurose. Tako, u veličine otprilike ove, samo na kraju nožićem zasečete i to je to. Kada sve istisnete, celu ovu smesu ovako, na papiru, odnosno tanjiru, to stavljamo u zamrzivač na 30 minuta. Ovde imam, naravno, već čurose koji su stajali 30 minuta u zamrzivaču. Čurose sada ovako hladne stavljamo direktno u vrelo ulje. Ovo nam je, već smo ugrejali, prilično vrelo. Stavite dosta ulja, pošto ih pržimo. O, tako, tako. Lepotani moji roze, lepi. Pržimo ih sve dok ne porumene. Sad, budući da su tako rozikasti, dobro gledajte da ne bi zagoreli. Slobodno ih malo kasnije i okrenite i na drugu stranu. Nije potrebno dugo vremena, da znate. I
dok se oni ovde peku, ja ću vam pokazati one koji su već pečeni. Smanjit ću samo malo. Peku se nekoliko minuta, kao što sam rekla, i onda nakon što smo ih ispekli, stavimo ih ponovo na papir ovaj za pečenje, to malo, malo da upija, možemo i na salvete. One će još bolje da upiju ovu masnoću od ulja. Nakon što se ohlade, vrlo je bitno naravno da budu hladni, stavimo šećer i cimet pomešamo. Evo ovde imamo i šećer i cimet koji su već pomešani i uvaljamo naše čurose u šećer i cimet. Možemo da ih jedemo tako, ali možemo da ih jedemo i punjene. I to s čim? Uzmemo krem sir. Ako nemate krem sir, može i pavlaka, ona kisela pavlaka. A ako nemate ni to, možete šlag, možete što god hoćete. Stavit ćemo u krem sir, ovdje imamo otprilike jedan krem sir, malo vanil ekstrakta, evo ga, unutra. Promešamo to, dodat ćemo šećera, ko koliko voli, ja mislim da je sasvim dovoljno 2-3 kašike, tako da evo, toliko ću i da stavim. I možemo da dodamo, nećemo cimet unutra, cimeta već ima tamo u šećeru. Sve ćemo dobro promešati. Kada smo to izmešali, uzmemo ponovo ovo za punjenje, samo sada mora ovaj produžetak da bude mnogo tanji. Vidjet ćete zašto. Jer ćemo puniti čurose. Stavimo unutra. I zatim uzmemo čurose koje ćemo sa slamčicom probušiti po sredini. Ovako. I evo ga, probušili smo naš čuros skroz. I onda ćemo uzeti ovo punjenje i stisnemo. Tako, i sa druge strane. I onda ih dobijemo mnogo koji izgledaju upravo, evo ga, ovako. Hladni, šećerasti, slatki, pomalo i kiselkasti od ove pavlake, odnosno krem sira, i preukusni čurosi, roza, malina čurosi.